mi očekujemo da će taj broj da se poveća, zato što je danas neka vrsta renesanse knjige i čitanja. Zašto je to tako? Pa verovatno zbog neke vrste reakcije na moderne tehnologije, jednostavno to je danas vreme u kome mi živimo. Informacijne komunikacije su vrlo snažne, ali onda se uvek javlja neka potreba za ravnotežom. Tako da knjiga nikada ovde nije bila na margini, nikada nije bila potisnuta. Knjiga je najbolje sredstvo za prenošenje i komunikaciju između različitih društava. Upravo zbog toga manifestacije kao što je sajam knjiga imaju izuzetnu važnost. Naš nastup na sajmu je zapravo vrsta mosta koji povezuje naše dve zemlje.